Ovdje ljudi alkohol, znači imamo i ovdje alkohola. Kasnije kad popijem prvu čašu, snimit ću vam sve. Palijemo svetla. Brate, do kraja! Prskaj, bre! Ajmo, bre! Pozdrav svima ljudi, sa vama je Jankeza, dobrodošli u 21. rođendan, ovo je inače vlog na mom kanalu. Nemojte ljudi ništa da me pitate, zato što ja organizujem moj rođendan, kao što znate, budite ga... Ej, konduktore, ljudi. Napoljna varijanta, ovo se, ovdje se sedi kao unutra. Ovdje ne može stane 15 ljudi, nema veze ljudi, ovdje će da sede ljudi koji dođu, ostali, koji kasne, jebi ga, to je malo zbog kašljenja kasna. Tako da, tako da ljudi, dobrodošli u moj vlog, vidjet ćete do kraja šta će se sve izdešavati u vlogu. Pišite u komentaru Janko srećan rođendan i ako niste lajkovali pesmu, lajkujte obavezno pesmu, dođi vama brate. Ovo sam ja poručio da mi bude catering jer su cateringaši, prevaranti, 12 euro mi traže posao da druže kod da stavim svatla, ne ovaj rođendan. Ovdje ljudi alkohol, znači imamo i ovdje alkohola, kod da će krave brati da piju. Kod da sam zvao 100 ljudi, a ne 20 nešto čoveka. Tu je catering, ovdje još alkohol, tu su borazer, tu je DJ. Tu je i brat, tehničar, kao... Ovdje su Kani Zorojinan, Tiću, pesma izašla danas. Lajkujte pesmu u komentari, idemo do prvog mjesta u treningu, ako već nismo, verovatno nismo, ali lajkujte obavezno pesmu. Da pokažemo room tour kuće, gdje stavim ja rođendan. Ovdje se nalazi dvorište ove kuće, napolju sam mislio da ću da slavim, ali ne uspevam da slavim napolju, zato što je prehladno, ljudi 7 stepeni napolju. Mi moramo sada provalimo 10 pare sva sve. Ovo će biti najluđi doček rođena, sad sam ljudi, nisam ni pijan, nisam ništa, kasnije kad popijem prvu čašu snimit ću vam sve. Ovako izgleda moj rođendan, snimim kuću, tamo imaju 2-3 sobe, tu je WC, ovako izgleda ovo napolju. Ovo će ja mislim biti dobar rođendan, šta znam, tako da ljudi, vidimo se malo kasnije kad krene haos. Svi moji krene rođena, niko nije došao normalno. To je došao fotograf, DJ, ulazir i to je to. I javljam se za nekih pola sata, a vi koji niste poslušali pesmu idite opet da slušate, vi koji ste čuli pesmu idite opet da preslušate, da komentarišete, da lajkujete. Kasnije ćemo da skačemo u bazen, brate. Šta misliš? To će malo dati čar vlogu, kad se završi rođendan idemo da skačemo u bazen. Sutra se prehladim, onda mi ne bude dobro, ovaj vlog će izaći tamo za mjesec dana. Ljudi, krene rođendan, niko nije došao normala. Trenutno je došlo 20 nešto ljudi i svi znači, tu su bratnja koja se ispuštovala, šta ja u ovom kameru ne treba prebiti. Brati, pokuši ima se. Situacija kakva brat. Svi smore, samo konobar za njim. Tu je borak. Palimo svetla, rođendan se završio, ništa nismo snimili normala. Raspao se rođendan totalno, polomili smo ovdje moje. Kao što vidite, proslavili smo rođendan. Proslavili smo rođendan kako treba. Nisam nisekli tortu, nažalost, evo znači nisečem tortu. Samopouzdanja. Jako dobar posto. 1, 2, 3. Idemo opet. 1, 2, 3. Normal. Otvaramo sada šampanjac ljudi, da proslavimo svoj 20, da proslavimo moj 21. rođendan i za kraj klipa će biti otvaranje poklona za moj 21. rođendan. Sad idemo da skačemo u bazu. Jesi spremni, braćo? Idemo, braćo. Čekaj da se skidamo, braćo. Klače kao! Klače kao! Ma ja ovo stvrnjam klipu! Čekaj, brate, se skidemo cijeli. Idemo ljudi, evo ga. Napolje inače minus koliko brate? Minus 15. Minus 15, otvaramo šampanjac i skačemo bazen. A vi obavezno lajkujte klip, sutra će biti i gledanje poklona šta sam ja to dobio s rođendan. Iako ništa nisam snimao s rođendan, ljudi izvinjavam se svima vama. Bilo je nekih problema, otvaramo šampanjac prvo. Prskaj brate, do kraja! Prskaj bre! Ajmo bre! Ajmo bre! Dva! Jedan! Jedan! Zdaj!
Je hladno! Je hladno! Jebeno! Majku ti jebu! Ne znam vas kao će pravi! Nemo! Samo ti jebe! Jeba ću te! Ja želiš je hladno! Ljudi, lajkujte klip! Previše je hladno, Toko hladno kad skontaš. Brate, napolju. Magla napolju. Jel se snima to? Ništa se nije snimao, da vidim. Jesam se. Da vidim. Poslušajte pesmu, bre! Lajkujte klip. Napolju je trenutno minus, koliko minus? Hajde! Minus 3. Vidite, Nema muda, ola! Ljudi, ne smerite se! Laska je podruga! Hajde, krvam! Dođe vamo, krvam! Ne, kraj! Kraj! Tudi je, kaže kraj! Dođi kamermane! Dođi, brate! Nemo Janka! Ideš unutra! Nemo mene! Neću! Preće rođe na meni, a vi sve što treba da uradite jeste da lajkujete ovaj video, baby! I da lajkujete ovaj video, se subscribeujete na kanal. Sutra snimamo otvaranje poklona. Eme! Nije mi to meni! Uzi majicu! Pazi staklo! Alo! Dobio sam hipotermiju! Izajbancija! Dajte mi organ! Alo, gaće mi fale! Nije mi dobro, završio ću rođenja, ništa nisam snimio! Kako se da pali svetlo, brat? Pljujem, jebim ti kao kjer, ali gaj ti! Oklajdija kao! Sukaljka majmune! To je to, ljudi, vidimo se! Otvaranje poklona, dobi vas brate Geza. Ono mi je sad. Nije mi dobro, druži. Bio je haos rođena, inače da vam kažem, nije nam bilo dobro. Jedno dva dana. Koliko sad sati, brate? 3-4? 5 uvijek. 5 jebo mater. Ljudi moji, završio se rođendan. Kao što vidite, haos je nastao, čak mi torcu nisam pojeo. Ali bio je dobro rođena. Nemojte me pitati zašto je torta na jednom spratu, pa dobro, svako mi je na jednom spratu. Zato što sam ljudi ja u zadnjem danu organizovao tortu i ono mrzlo me se cijem što više. Prvi broj koji sam zvao i rezervio sam ovu tortu. Hvala na najboljoj dekoraciji Luli Baloni na Instagramu. Oni su pripremili ovu dekoraciju. Jeste da su ljudi ovo već malo raspalo. Juče bio ovdje haos. Kao što vidite, mala je slika pocepana. I neko me tuko, brate, neko mi bio, razumeš. Hvala njima na prelepoj dekoraciji što su pripremili za rođendan i za moju novu pesmu. Vi što treba da uradite jeste da odete da lajkujete pesmu, ako niste da komentarišete, idemo do prvog mjesta u trendingu i šta ćemo danas radimo. Ljudi, ako ovaj klip skupi nevjerovatnih 37.000 lajkova, skačemo odavde. A sad još više hladna, ako ovaj klip skupi 37.000 lajkova, vraćamo se i skačemo odavde, radimo najluđe trikove. Najluđe trikove u bazen, tako da lajkujte klip. Vidimo se malo kasnije kad budem kući, završio se rođendan. Hvala svima na čestitkama. Bilo je ludo, ne znam da li sam snimao nešto, da li nisam, znači ja ne znam da li još traje rođendan. I šta prvo radimo? Prvo otvaramo poklone. Neke poklone sam već otvorio od osobe koja me je poklonila u 00.29. kad je meni bio rođendan, ja nisam bio kući. Tako da ljudi, sad ćemo da vidimo koji su to pokloni. Međutim, ja sam 2-3 poklona otvorio, nisam ostali 20. Pazite ovo, dobio sam dosta poklona što se tiče stvari, tako mogu da kažem. Prvi poklon koji ćemo otvoriti jeste ovaj. Inače, pazite sada ovo ljudi, na rođendan nam je bilo 23 ljudi, troje donelo poklon druže. Samo da više je bilo koverti, mislim to je kao i možda i najbolje kao da ja kupim sve što hoću, ali poklon ostaje, tako da poklon je najbitnija stvar, mislim jer će ostati meni, a pare se potruže. Ovdje imamo od jedne moje drage osobe 21 poklon, znači ovo je kao prvi poklon, ima 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. To ćemo da otvaramo prvo. Prvi poklon je sreća rođena. Idemo da otvorimo, da vidimo šta nas čeka ovdje. 3, 2, 1, lolara. Ovdje imamo kolačić, to ćemo da upalimo dok otvaramo ove poklone. Zapali se računar pre toga. Evo ljudi, inače srećan mi rođendan. Kad završim otvaranje, izuzet ću ovu sveću. Drugi poklon je ovaj. Ovo sam otvorio jer mi izgledalo nešto baš wow.
i da vidimo šta piše drugi. Znači, na svaki poklon ima naznačen tekst. Znam koja je tvoja prva ljubav, a to je YouTube. Ovo je... mašino! Ovo je jedna od omiljenih... Ovo je jedan od omiljenih poklona... Ne znam i da piše ova devojka. Ovo je jedan od omiljenih poklona, moj za tebe, nadam se da će ti se svidjeti. Znači, ljudi, to je ovaj YouTube znak. Sve dobro izgleda, brate. Ovo ću dokačem negdje na zid, ovo je drugi poklon. Baš izgleda dobro, brate, baš izgleda nekako real. Ovdje sve poklone koje ću otvoriti ću stavljati ovdje, drugi poklon jeste YouTube znak. A treći poklon je kako YouTube bez prankova, jer si ti tako, jer si tako proslavio prank na nasljednici, tako što se sjećam tog videa, pa evo ideja za jedan prank. Idemo da vidimo šta je ovo. Svi hejte komentare, da vidimo. Dobro izgleda, vrati. Kako se ovo vraća sad? Sjebao sam sve sad. Ljudi, treći poklon je otišao u kantu, nema više ludih prankova. A četvrti poklon je love. A ovaj poklon... ovaj poklon je za nastavak za sve što slijedi. To je love. Inače, ljudi, to je moja omiljena životinja i to sam ja u svom privatnom životu se borim kao love. WTF. Novo peti jeste, hoćemo novi video sa love-om. Ne znam šta je. Dobro izgleda, jebote. I ovo ćemo da okačemo na zid. Šesti poklon. Uhapsit će te policija, evo ti za utjehu da ga nosiš svuda sa sobom. Krive za klava. Predobri izgled, još ima ovu krunicu kao. Sedmi poklon, znamo svi da si snimao sa majmunom, ali pošto on nije legalan, evo ti za utjehu. Ljudi, ja ovo ne znam šta je, u stvari znam šta je. Ovo je kao za one čarape kad prostirete na veš mašini. Ne na veš mašini, na ovoj sušalici. Ovo su kao štipaljke, jel? Tri veću kantu. Ovo samo za čarape. Brate, kao da ja imam vremena da stavim čarapu ovdje pa da je stavim da se sluša. Šalim se, valjda ću imat nekad vremena da se pozabavim ovime, ali ekstra poklon. Također ti si snimao kako stavljaš loptice u kadi, ali ovog puta želim da malo uživaš jer je ipak danas tvoj dan. Jučer je bio moj dan, sad je već dan propao. Danas mi nije rođendan. Hoće da me ova osoba koja je kupila poklon, hoće ovako da me ubije, brate. Šalim se, ljudi, hoću da isprobam, hoćemo odmah da isprobamo da se kupamo posle ovog klipa. To ćemo na kraju da uradimo. Ovo ćemo na kraju da stavimo u kadi da testiramo. Ljudi, idemo na deveti poklon, deveti poklon, znam da ovo mnogo voliš. Ovo me se nisam nadao i ovo je plus privezak. Ali ovo će biti malo blurovano, ovo je poklon se nisam nadao, tako da... Kako ti nije sramota da ovo kupiš, čoveče? Evo ga, deseti poklon je nešto što si mi krao svako putovanje, a to je vjerojatno maska za lice. Koliko smo se puta posvjedali zbog te maske. I da vidimo da li je to maska. Yes. Da je. 12. Da vidimo šta piše. Na kojem putovanju smo bili zadnji put. Šta je ovo, brate? Najjači sam. Ova Eiffelova kula, to je Paris. Jel ovo štipeljka neka, brate? Štipaljka ili za veš ili za sliku, ali mislim da više izgleda za sliku, brate. 13, da vidimo šta piše, posle Pariza ti si u životu donio jednu jako zahtjevnu odluku, a to je da treniraš, nadam se da će ti ovo biti od neke pomoći. I da vidimo šta je to. To je tag, samo što je 1,5 kilo, ovo je za Viktora dobro, ali dobro, mogu li se jak zagrijam ovim. Idemo 14, znam da si trenutno jako slab pa da malo vežbaš. Da vidimo šta je to. Opet teg od kilo i pol. Znači osoba nije normalna. 15. poklon, moraš da se kriješ od teretana da ne dobiješ batine kao u klipu. To je... Čekaj. I tu je kačket. Vidimo kako mi odmah stoji. Dobro je kačket ovo. Nezahvalno. Ili mi dobro stoji? Majmun sam ovako. Ovako bi me baš neko provalio da sam ja. Šalim se ljudi, predobar kačket. Idemo dalje. To je 15. poklon. 16. poklon, ali sve ćeš ih pobediti sa tvojom novom pesmom na kojoj sam preponosna. Hvala puno, a to je ljudi ova statua, ovo sam već otvorio i izbacio. Ovo je statua za moju novu pesmu, a vi ako niste čuli pesmu, idite obavezno da čujete, da lajkujete, komentarišete. I ovo mi je možda number one trenutno od poklona. 17. poklon, da vidimo šta piše, ovo je od babe i mame. Poklon je... GG.
Ovo su mi inače omiljene papuče, gledao sam ih da ih uzmem 2-3 puta, bili su malo skupe i nisam htio da ih uzmem, ali ne mogu da verujem da sam ih sad dobio. Tako da ljudi, papuče, pazite sad. I onako nemam ove papuče sobne u stanu. Gledajte ovo, brate. Skije. Skije, baš su lepe, brate. Ljudi, ja sam jedan poklon preskočio, a to je 11. poklon. Kad smo već kod putovanja, šaljem ti ovaj poklon da se malo sakupeš pare za naredna putovanja, jer smo se previše potrošili. Što jeste istina. A to je kasica prasica. Čuvat ćemo pare za neko novo putovanje koje će biti vrlo uskoro. Znam da ćeš mi ubiti sad, ovo je 18. poklon. Ovo su gaće. Aaaa, druže, gori torta. Izgorao mi kolač, brate. Gle. Prokuvo jadan. Jebi ga, ljudi, probat ćemo ono malo kasnije, nismo vidjeli da ovo. I što je najveće, imamo i govno. U gaćama imamo jedno govno. To sam ja znači, a? 19. poklon, pošto znam da si imao mnogo devojaka, ovo je za tebe. To je... Šta muškarci znaju o ženama? Škorpija, inače ja sam škorpija. Što je ovdje kao da pišem, jel? Kao ništa ne znam. Koliko jadno, brad. Ljudi, ovaj poklon me stvarno sad povredio, brad. Kao ja ništa ne znam o ženama i kao nema ništa ovdje napisano. Trebam ja da pišem. Ali zanimljiv poklon. 20. poklon je... 20. poklon je čestitka. Ovu čestitku ti to ostavim za sebe, za svoju privatnost. Prelepa čestitka, evo sam ja. Ja sve pokazujem vama. Čestitka je, ostaje za mene. I 21. poklon je... Ovo je 21. poklon, da pročitamo. Još jednom srećan redan, želi ti tvoja Ana. Svi su provarili ko je kupio 21 poklon i ko se ovako potrošio. A to je Ana Ludača. To su slušalice. Slušalice sam dugo teo da kupim ove AirPods, ali neće mi za teretanu, trebat će mi za dosta ovako stvari kad šetam napolju, kad blejim. Ljudi, od ovih 21 poklona sada ćemo da izaberemo najbolji poklon koji se meni ono kao najviše sviđa, a to je ova ploča sa mojom pesmom Tiću koja je izašla prehjuče. Tako da idite da pogledate, lajkujte pesmu. Hvala Ani na ovim poklonima, stvarno devojka nije normalna, kupila je 21 poklon. Kad bude njen rođendan, vidjet ćete šta ću ja da kupim ako ona snima otvaranje poklona, ako ne bude snimala, samo ću da bacim pare za žalu. Šalim se. Ovo je poklon koji sam dobio od mame i sestre, prošle godine sam dobio ovu kajlu, a sada sam dobio ovaj krst, iako sam imao krst, samo se malo... Ovo je nešto ispalo, pa mi je mama kupila krst i kupila mi je narukvicu. Narukvica je baš ekstra. Ovo je narukvicu planta. Krst veći od celog lončića. Stavljam ovo ovdje, nastavljamo dalje poklone, to ćemo isto sve ovdje da stavimo. Dobio sam ovaj parfum koji vam nisam pokazao i dobio sam ovaj set Skandal parfema. Ovaj parfum sam već imao, dobar je, nije loš. Sljedeća stvar je ova majica. Dobro, majica, iskreno. Majica za ćaleta u rezervu. Majica 3XL-a, druže, gledaj, već od frižidera. Gledaj ovo, druže. Zajebam se, ljudi, dobra majica. Sljedeća stvar je ovaj komplet. Ovo je za treniranje inače. Ja se usro, normalno, gledajte ovo. Spredam se, nisam ni nosio i ova majica gornji deo. Ovo je iskreno ekstra i ovo mi se baš dosta sviđa. Ljudi, sljedeća stvar koju sam dobio i bukvalno ne vjerujem da sam dobio, a to je PC. Inače, ovaj PC je nov, neotpakovan, sada ćemo mi to da unboxujemo. Ja ne mogu da vjerujem da sam dobio ovo. Pazite sad ovo, ljudi. Pogledajte u komentaru od koga sam ovo dobio i šta mislite, ko mi je ovo poklonio. Jesu ovo ovako otvarali? Nemaš negdje da... GG, well played. Idemo unboxing, da vidimo šta se nalazi ovdje. Inače, ovo je sve upakovano. Hvala. Evo. Ljudi, gledajte ovo. Ovo je nova zver, vidjet ćete najjače klipove na Balkanu, snimat ću i editovat ću preko ovog PC-a. Ovo je moj novi računar, ne mogu da verujem da sam ovo dobio. Hvala puno Burazeru, pišite, pogledajte u komentaru ko je ovo kupio. Verovatno svi, verovatno znate ko je već ovo kupio. Ali ne mogu da verujem da sam dobio, ko je ovo grafička? Ti se razumeš Burazeru, 3090 Ti, nije Ti. 3080 3080 RTX, meni se čini da ovaj kompjuter zver. Hvala puno Burazeru, hvala puno svima ljudi što su došli na rođena, hvala puno svima novim predivnim poklonima, ne mogu da verujem, brate, da sam dobio PC, iskreno.
Moji, to je bilo to u ovom klipu, nadam se da ste uživali, nadam se da vam se sviđa nova pesma, ovo je bio vlog sa rođendana, iako ništa nisam snimao na rođendan, bukvalno sam snimao samo jednu scenu atmosfere, nisam ono snimao kao ljude, nemam pojma i te neke čepove. Nadam se da vam se sviđa ovaj vlog, obavezno ostavite like, subscribeujte se na kanal ako niste, poslušajte novu pesmu. Nadam se da ste uživali u ovom klipu, lajkujte ga i vidimo se u sljedećem klipu, vidimo se sljedeće godine na sljedeći rođendanski vlog. Peace out. Vaši, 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 vaši.